Dragi prijatelji, večeras ću na vaš zahtev obraditi slučaj nestale Martine Horvat. A ko je bila Martina Horvat? Martina Horvat je devojka koja je rođena 9. marta 1982. godine u Vukovaru. Njeni roditelji su bili jedna skromna porodica. Otac je radio u fabrici guma Borovo, a majka je u početku bila domaćica da bi kasnije počela i ona da radi u istoj fabrici guma. Martina je imala i 3 godine starijeg brata. Martina je živela u jednoj idiličnoj atmosferi, bila je jedno jako lepo i veselo dete, išla je u predškolsku ustanovu, kasnije školu, završila je 1. razred i taman kada je trebala da uživa u letnjem raspustu, te 1991. godine počeo je rat. Rat u Vukovaru je bio posebno žestok i opasan. Pretvorio se u pravi pakao. Njen otac Pal Horvat odmah se odazvao pozivu Zbora narodne garde koji je trebao da brani Vukovar i učestvovao je u tim ratnim dejstvima i kada je situacija u Vukovaru postala takva da je Zbor narodne garde bio u jednom trenutku maltene sabijen u ćošak i njen otac kao i mnogi pripadnici Zbora narodne garde našao se u zarobljeništvu. U zgradi Veleprometa. To se desilo u novembru mesecu 1991. godine. Njen otac je kao i mnogi, nažalost, bio žrtva nekih otpadničkih grupacija, vojnika koji su maltene kao psi rata išli razrušenim Vukovarom radi pljačke, pijanstva i nasilja. Jedna od tih grupa je ušla u zgradu Veleprometa. U toj grupi otpadnika bio je i izvesni ciga iz Vukovara. Inače, on je maltene školski drug ovde pomenutog Pala Horvata, prepoznao ga je, izvukao ga je iz zgrade Veleprometa i odveo ga u nepoznatom pravcu. Od tada se Pal Horvat vodi kao nestalo lice. I to je za porodicu Horvat normalno bio jedan veliki stres i prosto pravi pakao. Kasnije porodica Horvat se seli prvo za Vinkovce, gdje su oni proveli jedan dobar deo života, a nakon toga porodica Horvat se seli za Zagreb. Od Republike Hrvatske deca Pala Horvata dobijaju stan u zagrebačkom naselju Lanište, kao deca nestalog branitelja. I Martina sa svojim bratom nastavlja da živi u tom stanu. Oni su živeli sami, a njihova majka se preudala 10 godina pre izbijanja rata i ona je imala svoju novu porodicu, ali iz drugog braka nije imala dece. Ona je ostala da živi u okolini Vukovara, a kasnije se vraća sa svojim suprugom da živi u Vukovaru. Ubrzo, posle povratka za Vukovar, ona ostaje udovica i počinje da živi sama u kući svog drugog supruga. Inače, njena deca, Martina i njen brat, dolaze često da obiđu svoju majku i oni su se osjećali normalno kao kod svoje kuće. Njihova majka je sa oduševljenjem dočekivala svoju decu i bila je jako tužna kada su se vraćali nazad za Zagreb. U tom periodu Martininog odrastanja ona je završila i srednju tekstilnu školu i bila je jako dobar đak. Njeni profesori su često govorili da ta devojka zna da od neke vreće ili deke napravi haljinu. Imala je i kreativne sposobnosti, znala je odlično da crta i ona je uživala da dizajnira garderobu, da pravi recimo neku svoju liniju mode, zamišljala da jednog dana postane dizajnerka i da se bavi modom. Mogu slobodno reći da je povukla na oca, izrasla je u jednu dosta visoku i lepu devojku. Ona je bila visoka 185 cm. Imala je lepe tamno plave oči, prelepu kosu,
I u početku ona imala je i onako obline, nije bila mršava, kasnije je mnogo smršala. Najverovatnije to je razlog da bi se bavila modom. Još u srednjoj školi ona je bila pozivana na neke modne castinge i ona se rado odazivala tim pozivima i reklamirala je neke brendove. Tako je počela da zarađuje i svoj prvi novac. U početku, naravno, to nije bila velika suma novca, ali kasnije, kako je sve ozbiljnije i ozbiljnije počela da se bavi modom, ona je tako i zarađivala. A radila je i za neke poznate noćne klubove u Zagrebu kao hostesa. Inače, perfektno je govorila engleski jezik. To su bili noćni klubovi Ritz i Gjuro 2. Tamo je ona bila prepoznatljivo lice, znači kada neko dođe u taj klub, ona ih tamo dočeka, smesti i mnogi poznati, ne samo Zagrebčani, nego poznate face koje su dolazile u hrvatsku metropolu, prosto su birale dan kada radi popularna Tina, jer Martini je bio nadimak Tina. Sada, da li je ona zaista bila tako umiljata ili je imala posebni šarm, imala je i veliko društvo svojih prijateljica, najverovatnije isto tih manekenki. Mnogi su govorili u tom periodu da se Tina bavi još nekim dopunskim delatnostima pored mode i pored bavljenja kao što je hostesa. Malte ne su je prozivali da se bavi eskortom, međutim ja nisam siguran da je ona to radila, zato što je važila za devojku koja bez obzira što radi puno toliko tih poslova, ona je često pozajmljivala novac od svojih prijatelja i od svojih gazdi gdje je radila. I mnogi su je karakterisali kao devojku koju novac ne zanima. Sada, da se ona bavila eskortom, sigurno bi to radila za novac. Ne vidim razlog zašto bi radila iz nekog drugog razloga. Devojke koje se bave time žele luksuzan način života i da budu primećene, znači u dobrom automobilu, da imaju preskupu garderobu, da nose preskup nakit, jer na kraju krajeva zašto bi neka devojka davala svoje telo na izvolte ako nema neku materijalnu korist od toga. Naravno, ja taj vid zanimanja osuđujem, na kraju krajeva postoje devojke koje se time i bave. Svuda pa i u Zagrebu. Međutim, za Martinu Horvat ja sam prosto ubeđen da se ona nije bavila eskortom. A i mnoge njene prijateljice koje su je znale, govorile su da ona nije to radila. Što se tiče njenog ljubavnog života, svi ti njeni momci imali su jednu zajedničku osobinu. Bili su dosta stariji od nje. Znači, ona nije birala lovatore da su oni bogati, stariji i bogati. Ne, ona je birala starije momke, najverovatnije su u početku svi njeni prijatelji mislili htela je onako iskusnije momke da bi, recimo, uživala u njihovom iskustvu, u njihovoj pažnji i tome slično. Međutim, ono što je također bilo specifično i karakteristično za te njene starije momke je bilo to da su oni zapravo bili prilično siromašni. Nisu važili za neke lovatore i sada da kažemo, mlada devojka je upecala starijeg momka da bi mu uzela zadnju paru. Ne, ona je čak izdržavala te svoje momke jer su često dolazili i pili na crtu kod nje u klubu, a ona je posle to odrađivala ili su oni kasnije kada dođu do novca donosili to pa vraćali i ona je stalno nešto kuburila sa tim. Drugarice su pričale, jao šta će ti bre, ovaj matorac em je dosta stariji od tebe, em nema love. Ne znamo zašto uopšte ideš sa njim. Međutim, ja mislim da je Martina Horvat imala jedan drugi problem. Ona je odrastala bez oca i njoj je falila očinska ljubav. I ona je najverovatnije u tim svojim momcima tražila tu očinsku ljubav koja je njoj falila od detinjstva. I sada mnoge devojke koje su u sličnom problemu imaju kasnije problem u svom ljubavnom životu, nekako za svoje partnere biraju starije momke, što smatram da je to jako, jako pogrešno. Zato što
ti muškarci koji ulaze u veze sa mladim ženama zapravo su veliki foliranti i prevaranti i oni u tim curicama ne gledaju svoje ćerke, nego gledaju piletinu koju treba iskoristiti, pojesti i uživati u mladom mesu. I na kraju krajeva, zbog tih veza, neka udata žena pati, jer 99% tih muškaraca su zapravo oženjeni ljudi. E sada, te devojke najverovatnije da sve to znaju. Znaju da će one biti iskorišćene i u seksu. I znaju one da taj muškarac u njoj vidi upravo piletinu. Međutim, ona svesno ide u tu priču s razlogom i sa željom da od njega nešto nauči. Ne u smislu seksa, nego da čuje nešto što možda nije čula od oca. Neku mudrost čuje, nešto pametno. Međutim, ja ne vidim šta može pametno u tim noćnim klubovima da se čuje od čoveka koji je u 99% slučajeva oženjen, koji je izašao u noćni provod i koji je naručio flašu viskija da bi se opustio i da bi dobio inspiraciju kako se ne bi obrukao pred mladom partnerkom. E sada, Martina je išla i korak dalje u toj svojoj, prosto mogu reći, perverziji, jer ti njeni momci obično nisu imali ni za flašu viskija, nego je tu flašu viskija morala da plati Martina, zato što je sve nalazila neke ljude praznih džepova koji nisu mogli da priušte sebi ni pristojno da se napiju u tom noćnom klubu. E sada, zašto je ona sve to radila? Naveo sam moju pretpostavku. Sigurno je tražila u njima neku očinsku pažnju. Najverovatnije je ona njih gledala sa nekom dozom i sažaljenja, pretpostavljam. Htela je da malte ne u njihovim očima bude na neki način zvezda. Zapravo ima tu sada još nešto što je jako specifično za sve velike gradove. Ne samo u Hrvatskoj, u ovom slučaju je Zagreb, to je slučaj i u Beogradu, to je slučaj malte ne i u svim drugim evropskim gradovima, pa mogu slobodno reći i svetskim. Devojke koje dođu iz unutrašnjosti, one pokušavaju da neke svoje snove, pogotovo kada se nađu u nekom krugu gde se skuplja, ajde da kažemo, neki krem toga grada, kao što su ova dva kluba gde je ona radila, žele da neke svoje snove ostvare svojom lepotom i da im ta lepota bude prečica ka uspehu. Znači, računaju ako promene veći broj starijih muškaraca, da će njima skočiti cena na tim mestima i da će najzad posle gomile tih momaka koji su već odavno prestali da budu momci, naići i gospodin pravi i koji će ih jednog trenutka zaprositi i odvesti pravo u neku palatu iz snova. E sada, neću da kažem, dese se takvi slučajevi. Naravno, može to da bude neki fudbaler, može to da bude neki strani glumac ili poslovni čovek, dešavalo se to, ja sam poznavao jednu devojku koja je tako maštala, sanjala svoje snove. Ne mogu da kažem da je išla iz ruku u ruku, ali na kraju ju je oženio jedan prebogati inostrani bankar i ona je sada milionerka, baš živi onako luksuzno. E, da li je sad i Martina sanjala da živi u nekoj palati, ja baš i nisam siguran, jer moram reći da Martinu nisu poznavali dobro njeni prijatelji. Ako biste sada dobili zadatak neki da ispitate ko je zapravo Martina Horvat, no logično je da pitate 10-ak njenih prijatelja, ili prvo jednog, pa dvojicu, pa trojicu, da vidite šta će reći o njoj. Da pitate ne trojicu, nego 33, oni koji su govorili da znaju Martinu Horvat, svi će vam ispričati neku drugu priču. Nikad istu. I doći ćete do zaključka da zapravo niko nije znao Martinu Horvat. Recimo, vlasnica modne agencije kod koje je Martina Horvat radila kao model, ona Martinu hvali kao jednu veoma savesnu, odgovornu i dobru radnicu i pozitivnu osobu.
Kaže za nju da nikad nije zakasnila ni na jednu reviju. Govori za nju da ona nije materijalista, da je ne zanima novac, da se nikada ne bi bavila nekim ružnim stvarima kao što je eskort, da nema šanse da bi nju neko mogao da kupi. Rekla je za nju da je bila jako kreativna osoba, da je bila puna entuzijazma i energije, da je volela da crta, da je maštala o tome da jednog dana završi i kurs za tatu majstora i da se bavi umetnošću, znači tetovaže, i da je to trebala da odradi u Splitu kod jednog svog prijatelja. Takođe govori da je ova devojka često putovala, ali da to opet nema veze sa eskortom, nego sa poslom, znači manekenstva kojim se bavila. Sada, ono što je čudno za nekoga ko se bavi modom, po rečima ove žene, Martinu nisu zanimale skupe stvari u smislu markirane garderobe, što je malo čudno za nekoga ko se bavi modom. Takođe isto ova dama kaže da su Martinu puno puta saletali bogati muškarci, međutim ona ih je stalno odbijala, zato što nije materijalista i nije ju zanimao novac. I kako kaže, nju su zanimali samo problematični muškarci koje je ona na neki način htela da spase i da ih izvede na pravi put. Sada, da li je to bila misija ove devojke Martine u njenoj podsvesti, da je ona maštala malte ne da je dobra vila i da svojom ljubavlju ubedi neke zle momke da postanu dobri i da jednog dana budu pravi roditelji i da budu na pravom putu. Ja stvarno ne znam. I sada, pošto je Martina Horvat 82. godište, najverovatnije kao devojčica te 89. godine, kada je imala, znači 7 godina, kada je bila u prvom razredu, gledala je onaj čuveni crtani film Mala sirena, gdje princ Erik onako nespretno pada sa broda u more i on tone i sada ona skače u jednom trenutku, roni, spasava ga i izvlači ga gore. Sve te devojčice koje su rođene u tom periodu maštale su da postanu heroine kao Mala sirena. Na kraju krajeva, deca su u tim crtačima gledala svoje heroje i to im je prezentovano i predstavljeno kao uzor. Takođe se sećam onog crtanog filma Lepotica i zver iz 95. godine, kada Bel svojim telom, svojim životom želi da spase zver od razularene mase koja želi da ubije zver. I taj crtani film se na kraju završava tako što Bel kaže toj odvratnoj zveri, koja je jako ružna, da ga ona voli, ljubi ga i on se pretvara u jednog prelepog princa. Sublimirana poruka ovih crtanih filmova je zapravo da ti kao jedna devojka svojom ljubavlju možeš od jedne zveri od čoveka da napraviš zapravo jednog pozitivnog princa kakvog ti želiš. A to samo može zapravo u crtanom filmu, to nije istina. I na taj način se nažalost uticalo na mnoge ženske mozgove da steknu pogrešan način razmišljanja. I zato je Martina najverovatnije po ugledu na te heroine iz crtanih filmova uvek birala te problematične muškarce koje je želela da spase. I verovala je da će ona, davajući njima svoju ljubav, da ih navede na to da oni jednog dana poštenim radom steknu isto veliki imetak i da budu dobri roditelji. I ona je u tom traženju idealnog muškarca koga će spasiti i izvesti na pravi put pronašla jednog mladića. Za razliku od svih njenih momaka koji su bili stariji, ko zna koliko, možda i decenija od nje, ona je ovog puta pronašla momka koji je samo bio stariji od nje 12 godina. I on se zvao Saša Leskovčanin. Saša Leskovčanin je momak koji je rođen 1970. godine. On je u Zagrebu završio srednju školu i odmah po završetku srednje škole trebao je da ide na vojni rok,
međutim počela su da se dešavaju neka turbulentna, znači dešavanja na našim prostorima, izbio je rat i on je kao mladić pristupio Hrvatskom veću odbrane. I prilikom ulaska u HVO, Saša Leskovčanin je raspoređen u jedinicu koja je takozvane inženjerije i njegova specijalnost je bila miniranje. On je postao stručnjak za eksplozive. Sve vreme rata je proveo u toj jedinici. Odmah po završetku rata Saša Leskovčanin se oženio. 1995. godine dobija i prvo dete. Živeo je u idealnom braku. Mnogi koji su ga znali, oni su govorili da ovaj dečko radi sve na vreme. Počeo je i da radi u jednoj radionici za popravku automobila. Bio je jako nadaren za mehaniku. Otvorio je čak i svoj privatni autoservis, ali ne za automobile, nego za motore. I sada, kada je počeo da radi to sa motorima, počeli su da dolaze razni momci da bi popravljali svoje motore i obično su dolazili oni momci koji su imali velike motore. A zna se ko ima najveće motore, svuda u svetu, pa i u Hrvatskoj, to su zapravo bajkeri. Međutim, među tim bajkerima postoje, kao i u svim tim grupacijama, dobri i zli momci. Kod njega su počeli da dolaze oni opasniji momci, zapravo anđeli pakla, i on je, pored toga što je počeo da se druži sa njima, počeo je da ih i imitira, odnosno da vozi motore kao i oni. Dobio je tu ljubav prema motorima, dobio je ljubav prema tetovažama, a boga mi počeo je da ih oponaša u svemu, pa i u nekim kombinacijama koje su oni radili. Zapravo zna se da anđeli pakla svuda u svetu, pa i u Hrvatskoj, su momci koji prodaju neke nedozvoljene supstance i bave se nekim nedozvoljenim poslovima. Zapravo, ako ukucate anđele pakla na internetu, izaći će vam da je to zapravo najveća moto banda u svetu, i to internacionalna. I takođe piše da svi članovi tog internacionalnog moto kluba moraju imati kriminalni dosije. I koliko je meni poznato, u taj klub se ne primaju momci koji nemaju veze sa kriminalom, tako da Saša Leskovčanin je već sigurno imao preporuke svojih mentora koji su ga predložili za prijem u tu internacionalnu moto bandu, da je on zapravo momak sa kriminalnim dosijeom. I kasnije, kako će se ispostaviti, jer je bio već pod prismotrom radnika službe bezbednosti u Hrvatskoj, on je nekoliko puta išao u zatvor u Hrvatskoj i bio je osuđivan na po nekoliko godina zatvora zbog posedovanja narkotika. Sad, najverovatnije da je on u tim svojim obilascima zatvora, prilikom izdržavanja tih kazni, najverovatnije boravio i u Lepoglavi, koji je i najpoznatiji hrvatski zatvor, i tamo je sigurno upoznao puno tih žestokih momaka, a kasnije i budućih prijatelja. Bez obzira što je Saša Leskovčanin sada oženjen, ima dete, on dobija posle toga još jedno dete, 2000. dobija i ćerkicu. Međutim, kasnije, kroz ko zna koliko tih svojih akcija, ludiranja, odlaska u zatvor, izlaska, nastavljanja da drži tu svoju radionicu za popravku motora, malte ne važio je za momka koji od 3 motora napravi jedan dobar motor. Ma svi su ga gotivili. I imali su oni jedan svoj kafić gde su se okupljali, i to upravo u naselju Lanište, koji se zvao Lana. I 2008. godine Saša Leskovčanin, koji je tada već važio za iskusnog momka u svom poslu, bio je sa svojim društvom i dok su oni tako pijuckali piće, šalili se, pričali o nekim svojim kombinacijama, odmicala je noć i negde tako oko ponoći on je imao susret sa jednom prelepom devojkom. Odmah je
znači zapazio i on, da je ona bacila oko na njega, sve su bili bliži jedan drugome i oni su se susreli, otišli su zajedno pored šanka na piće, ona se predstavila, rekla je da se zove Martina, da je svi znaju po nadimku Tina, da ona radi u nekim poznatim noćnim klubovima, da se bavi modom i rekla mu je volim motoriste, volim istetovirane momke i počeli su oni onako druženje. On je nju odmah počeo u šali da zove Oliva, zato što je bila visoka, mršava i prelepa. Mislim, ona je bila jedna prelepa devojka, ali bila je prilično mršava zato što najverovatnije te manekenke izgladnjuju sebe kako bi mogle da nose svu moguću tu garderobu koje traže od njih te njihove modne agencije i kreatorke. E sada, Tina najverovatnije da je ona prva zapazila Sašu, opasan momak, stariji od nje, idealna prilika za Tinu, da ga ona spase, da spase njegovu dušu i da ga izvede na pravi put. I ona ga je izvela i odvela, ali ne na pravi put, nego pravo u svoj stan koji joj je država dodelila kao detetu nestalog borca. I sada već oženjeni Saša, najverovatnije da je usput dok su oni koračali do stana njoj ispričao priču kako je on već u fazi razvoda, da ne može više da živi sa svojom ženom koja ga ne shvata, obično to tako biva. I ona je sada videla odmah u sebi onu malu princezu iz crtača koji je gledala početkom 90. godina i rekla, eto meni prilike da spasem ovog čoveka i da ga pretvorim u svog princa. On se nije zadržao samo to veče u njenom stanu, on je ostao narednih nekoliko godina. Tačnije, sve do 2010. godine. Znači, pune 2,5 godine Saša Leskovčanin je bio u stanu Martine Horvat. I ta njihova veza od samog početka je bila turbulentna. Oni su znali da se svađaju, to je čitav blok odjekivao od njihove svađe, a onda bi se oni mirili. Znala je Martina da njega izbaci iz stana. Inače, Martina se pored manekenstva bavila i kickboksom. I sada možete da zamislite situaciju svađe između Martine, koja se bavi kickboksom, visoka 1,85 i njenog dečka koji je visok 1,90 m, težak 120 kg i koji je znači bajker, ćelav, sav istetoviran, krezub i usto se bavi boksom. I mogu da zamislim te njihove svađe, ali kako je on zvao svoju devojku Tinu Oliva, Oliva je često znači znala da ga izudara i da ga izbaci van iz stana i da kaže nemoj da mi dolaziš više. I on ode do kafea Lana, tamo ga drugari sačekaju, kažu Lesko, brate, u čemu je problem? Kaže ne, nemam problema, Oliva me malo iznokautirala i izbacila me vani. Posle nekoliko popijenih stela piva zazvonio bi mu telefon, pozvala bi ga Martina i rekla bi Dušo, vrati se nazad kući gdje ti je i mesto. I on bi se vratio. Tako da Saša Leskovčanin, inače ratni veteran, bajker i automehaničar u tom bajkerskom svetu, postao je poznat po nadimkom Lesi. Po onom čuvenom filmu Lesi se vraća kući. Inače, u tom kraju Zagreba ovaj par je važio za vrlo upadljiv par. Oni kada bi šetali, bili su onako baš visoki, primećeni, on sav onako ćelav, deluje vrlo opasno, važio je čak za momka koji stalno kod sebe ima čak i pištolj. Ona prelepa, visoka, mršava, kako je on zove Oliva. Prosto su svi govorili iz kraja, oni su najlepši i najluđi par u celom kvartu. I to je, mogu slobodno reći, i jednom i drugom imponovalo, kada bi im neko rekao. E sada, šta Martina radi u međuvremenu? Ona želi da
proširi svoje delovanje, radi za nekoliko modnih agencija, radi u 2 noćna kluba, prijavljuje se preko društvenih mreža, tačnije preko Facebooka, jednom pozorišnom reditelju i želi da bude njegov agent prodaje njegovih predstava. A šta je zapravo posao agenta prodaje u pozorišnom svetu? Agent prodaje pozorišta, znači za jednu nadoknadu koja je obično predviđena nekim procentom, zove razne sindikate, domove kulture, škole, razne organizacije i nudi im karte za predstavu određenog pozorišta. I firme to obično kupuju za 8. mart, zatim za novogodišnje one praznike kada se dodeljuju paketići deci i tome slično. Na kraju krajeva škole vode decu da bi odgledala neku predstavu u pozorištu. Konkretno ovde je bila predstava Labudovo jezero na ledu. I sada između ovog producenta i Martine Horvat razvila se jedna dobra poslovna saradnja. Kako i on sam kaže, ona je bila itekako dobar agent u smislu da proda predstave, ali nešto mu je delovala kao da nije preterano zainteresovana za dalji rad. Nije lovila priču ono halapljivo, dajte mi što više tih karata da prodam, nego ono, prodala sam, zaradila sam par hiljada kuna, imam sada dovoljno za cigarete, za kavu, obezbeđena sam. I sada taj producent je obično boravio u Hemingway baru u Lisinskom. Tu je imao poslovne kontakte sa svojim prijateljima i naravno sa svojim saradnicima. Jedan od njegovih prijatelja bio je i čuveni novinar Ivo Pukanić, jedno poznato ime u hrvatskom novinarstvu, a boga mi, slobodno mogu reći, i u regionu. Pisao je vrlo slobodne teme i bavio se slobodnim tematikama i kritikama hrvatskog društva, a posebno je pisao o povezanosti hrvatskih političara i kriminala u Hrvatskoj. I mogu reći da nije bio popularan među političarima, a samim tim što nije bio popularan među političarima, bio je onako operativno interesantan službama bezbednosti Hrvatske. Ivo Pukanić je znači bio čovek koga je hrvatska tajna policija sigurno non stop pratila. I sada sve ovo o čemu pričam dešava se 2008. godine, kada Martina počinje da radi za ovog producenta. Producent sedi sa Ivom Pukanićem i kaže, dobio sam novu radnicu, međutim sada moram da idem da joj kupim telefon zato što ima neki krš od telefona, hteo bi da ima neki bolji telefon kako bi bolje odrađivala komunikacije sa ljudima sa kojima radi. I u tom trenutku Ivo Pukanić je rekao, nemoj se izlagati trošku, evo daj još jednu turu pića, idem ja do mog ureda, doneću ti, imam novu nocijatu Nokiju i ne služi mi ničemu. I ovaj je rekao, super, idi, nema problema. Ivo Pukanić odlazi do svoje kancelarije, donosi tu Nokiju, tu je producent pozvao svoju poslovnu saradnicu da dođe do bara u Lisinskom. I ona je odmah došla i on je rekao, imam da ti dam novi telefon, on je na pretplatu i 300 kuna plaćam ja, a sve preko 300 kuna morat ćeš ti da platiš. I ona je rekla, nema problema šefe, oduševljena je bila Martina, uzela je telefon i počela je naravno da koristi tu Nokiju. Međutim, ubrzo posle toga desilo se i ono poznato ubistvo Ive Pukanića i njegovog poslovnog saradnika Nike Franića i naravno sada su sve službe počele da prate Martinu, zato što su već imale registrovan Ivin telefon u svom sistemu. I bez obzira što je promenjena kartica, oni su i dalje pratili signalizaciju Ivinog poslovnog telefona. Naravno, u početku možda su oni mislili da je Martina i umešana u neke kriminogene aktivnosti i da je učestvovala na neki način
u ubistvu samog Ive Pukanića i Nike Franića. Međutim, kasnije obradom utvrđeno je da to apsolutno nema nikakve veze. Međutim, pošto je telefon bio već registrovan u sistemu za praćenje, oni su i dalje nastavili da prate Martinino kretanje. Sada, Martina to naravno da nije znala. Nije znao ni njen producent, a najmanje je to znao njen dečko Saša. I u početku je ta prodaja karata i saradnja između producenta i Martine delovala savršeno. To je na prvi pogled bilo nešto što obećava dobru priču i u budućnosti, međutim kasnije to je počelo da stagnira. A posle toga Martina sve češće od ovog producenta pozajmljuje izvesne količine novca. U početku je to bilo dajte mi na zajam 200 ili 300 kuna, pa onda dajte mi 500 kuna, pa onda dajte mi 1000, pa 1500 kuna, pa sve je to išlo do 2000 kuna. A naravno uz obećanje da će Martina sve to uz prodaju karata da odradi. A da producent te pozajmice sve uredno beleži, što je on i činio. Imao je svoj notes i svaku pozajmicu je naravno beležio sa datumom. I sada, pošto Martina nije imala stalni izvor prihoda, ona je govorila svom poslodavcu da joj je taj novac i ta pozajmica potrebna kako bi regulisala svoje račune, zatim da ima za hranu kako bi napunila frižider i da bi imala za cigarete i kafu. I u početku je sve to funkcionisalo. Znači, te pozajmice je ona odrađivala kroz procenat od prodaje karata i bio je zadovoljan i producent, a naravno i Martina. Međutim, Martina je kroz tu poslovnu saradnju sa svojim producentom njega upoznala sa nekim svojim prijateljicama, a jednom prilikom ga je upoznala i sa svojim dečkom Sašom, o kome mu je puno pričala. I ona je sve govorila, moj momak Saša, on je idealan, divan momak. Međutim, onog trenutka kada je Martina upoznala producenta i Sašu, on je video da se radi zapravo o vrlo opasnom momku koji je delovao kao čovek koji je spreman na sve. A kasnije je saznao da Martina počinje da ima i neke ozbiljne probleme u toj vezi. Naime, u aprilu 2009. godine Martina je pozvala svog producenta i zamolila ga je da se hitno vide, što je on odmah i prihvatio zato što ga je ona pozvala plačući. I kada su se sreli, producent je bio iznenađen njenim izgledom. Ona ne samo da je plakala, bila je i modra, što je ukazivalo da je pretučena, da je nad njom vršeno neko nasilje. I ona je to i potvrdila producentu. Rekla je da je Saša nju pretukao, da ju je uzeo oba telefona, da ju je uzeo sav novac, da joj je uzeo i laptop, da je presekao kablove za internet i da je otišao iz stana. Na pitanje producenta da li je ona to prijavila policiji, ona je potvrdno rekla da jeste i da je policija bila i uzela izjavu od Martine i rekli su da će preduzeti sve mere protiv Saše. Međutim, kako je producent kasnije saznao, Martina je na sudu sve ovo opovrgla i rekla je da to nije istina. Martina je negirala sve ono što je prvo prijavila policiji i na sudu je rekla da Saša nad njom nije izvršio nikakvo nasilje i da nije malte ne bilo nikakvog fizičkog kontakta nasilnog između nje i njenog dečka, što smatram da je bila velika greška. Jer da nije porekla ovo nasilje koje je izvršeno nad njom, s obzirom da je Saša već imao podebeli dosije u policiji i na sudu, najverovatnije bi dobio zabranu prilaska Martini i na neki duži vremenski period, a možda i za stalno, i sigurno bi dobio zatvorsku kaznu najmanje godinu dana. I oni su nastavili svoju ljubavnu vezu, odnosno vanbračni zajednički život. Živeli su u njenom stanu i tamo su u tom neredu u kome su očigledno uživali, imali između ostalog i kućnog ljubimca, a to je bio jedan zec. I po rečima
njenog dečka Saše Leskovčanina. Oni su bili jedan savršeni par, oni su se odlično slagali. Jedino šta je pravilo problem u toj njihovoj zajednici je zapravo to što se on još uvek nije razveo i tu mu je Martina pravila neke probleme, a znala je nekad da pokazuje i veliku dozu ljubomore tako što je čačkala po njegovom telefonu u smislu da proveri da li se on dopisuje sa bivšom ženom, a po njegovoj priči ona je navodno sa njegovog telefona slala poruke njegovoj supruzi u smislu kada ćemo i već jednom da se razvedemo. Znači u njegovo ime se obraćala. E sada koliko je to tačno, ja nisam siguran koliko treba verovati Saši Leskovčaninu, jer na kraju krajeva on se nikada nije ni razveo od bivše žene. I po izjavi njegove bivše supruge, on je bio dobar otac i brinuo se i dalje o svojoj deci. Znači u smislu davanja novca i svega što treba. Ja mislim da ovaj čovjek i nije ni imao nameru da se razvede od svoje bivše žene, bez obzira što je on pričao da je najviše na svetu voleo Martinu, bez obzira što je govorio kako ona obožava njegove motore i da je ona govorila njegovi motori su moji motori, da je obožavala da ode na njegov ranč koji se nalazi u okolini Zagreba i da je za njegove pse govorila ovo su moji psi. Da li je to tačno, ja prosto ne mogu da verujem, ali možda je ona to nekada i rekla kako bi ga odobrovoljila, ali ja sam ubeđen da Saša Leskovčanin nije imao nameru da se razvede. Za njega je na neki način Martina bila neka vrsta bajkerske avanture. Ili možda zato što je njegova bivša žena bila ljuta iz nekog opravdanog razloga na Sašu Leskovčanina, on iskoristio Martinu na neki način kako bi stanovao kod nje, odnosno ona je bila njegova gazdarica koja mu nije naplaćivala kiriju. Tako da ja mislim da je on imao interesa da bude u vezi sa Martinom, a to što on priča kako je on kupovao njoj skupocene delove garderobe i skupe cipele, ja mislim da je on malo preterivao i da to uopšte nije bilo tačno. Doduše, moguće da je on nekada kupio neki par dobrih cipela ili kako on kaže dobrih štikli, samo da bi joj eto tako zamazao oči posle nekih svađa i kako bi je odobrovoljio. E sada, bez obzira što je on njoj obećao kako nikada više neće da digne ruku na nju, između njih dvoje došlo je opet do jednog nasilja i svađe koje je eskalirala u januaru 2010. godine. Tom prilikom on je Martini polomio prst i ona je nosila longetu. U to vreme Martina je radila na promociji predstave Labudovo jezero na ledu. Martina je u toj predstavi bila zadužena za akreditaciju stranih novinara i služila je kao prevodilac, što je ona maestralno i odradila. I kada je ta gostujuća strana predstava otišla iz Zagreba, Martina je oko 24. januara poslala mail svom poslodavcu: možeš li da mi daš 1000 evra kako bih kupila sve što mi treba? Veš mašinu, DVD, da platim račune, da kupim hranu, cigarete i kavu. Znaš da ću ti u budućnosti sve odraditi kako treba i da ću ti to vratiti. I potpisala je tvoj uposlenik. Producent, pošto mu je već dugovala izvesnu sumu novca koji još nije vratila, nije ništa odgovorio. Međutim, sledećeg dana Martina producentu ponovo šalje mail sa pitanjem kada se možemo videti bez lipe sam. I onda joj je producent tada odgovorio isto mailom, ali napravio je jednu specifikaciju njenog dugovanja prema njemu. I tačno je naveo iznose koliko je kada njoj pozajmio novac. Ukupno mi duguješ 4800 kuna, a one sitnice koje sam ti pozajmljivao po 100-200 kuna nisam ni računao. Mogu sada da ti pozajmim samo 100 evra i to je sve. I po njegovoj priči, Martina je navodno posle toga otputovala za Vukovar. E sada, kako je on znao da ona treba da ide za Vukovar, pa naravno sigurno mu je rekla sad moram da idem u Vukovar kod majke i navodno je otišla za Vukovar. Međutim,
Martina je bila takva osoba koja je imala veliki broj prijatelja, ali oni su uvek govorili različito o njoj, zapravo o njenom kretanju, o njenom boravku, o njenom zabavljanju, o njenom radu, jer je ona svima pričala različito. Sada njen producent zna, ona je otišla za Vukovar, a njeni neki bliski prijatelji tvrde kako je ona otišla navodno za Rotterdam i da je posle Rotterdama otišla za Pariz. I ni manje ni više, tamo u Parizu, pošto ima jednog svog prijatelja koji radi u jednom poznatom klubu kao menadžer tog kluba, ona upoznaje i jednog poznatog francuskog bivšeg reprezentativca u fudbalu, koji je bio i tekako primećen na svetskom prvenstvu 1998. godine. I ne samo što je upoznala tog francuskog reprezentativca, ona postaje s njim jako bliska. Doduše, ono što bi moglo da se kaže, aha, pa ništa čudno, on je opet dosta stariji od nje, ima 42 godine u tom trenutku, ona ima 27, gura 28. I ta razlika u godinama je okej sa njene tačke gledišta, malte ne je maznula čoveka koji ima dosta love, jer je igrao u poznatim klubovima u Evropi. A drugi njeni prijatelji govore kako ona uopšte nije bila niti u Rotterdamu, niti u Parizu, već je išla za Švajcarsku i da je tamo boravila kod sina jednog poznatog hrvatskog fudbalera. E sada, šta je ovde istina? Da li je Martina u tom periodu bila u Švajcarskoj, u Francuskoj ili u Vukovaru? To niko živ ne zna, sem Martine. Oni koji znaju, oni tobože pričaju svoju priču u koju su ubeđeni. I navodno, ona je krajem februara došla sa tog svog putovanja. Došla je za Zagreb i normalno našla se sa svojim producentom kako bi nastavili saradnju. Producentu je ispričala kako je Vukovar predivan grad, kako se živi opušteno, kako je život usporeniji, nije brz kao u Zagrebu, sve stignu da urade, žive onako opušteno, laganica, vole ljudi da popiju, da se provedu, da zapevaju i sve je super. Rekla je producentu kako je tamo pronašla i grob svoga oca. I rekla je da zna da ubica njenog oca živi u Novom Sadu, u Srbiji, i da je rekla kako ga je nazvala telefonom, da su se čuli i da su se dogovorili da se nađu u Novom Sadu. Producent joj je savjetovao da ne ide na taj put, nego da obavesti policiju, jer to može da bude opasno. E sad, meni je nešto ovde jako čudno u celoj ovoj Martininoj priči. Martina sve vreme priča kako želi da pronađe ubicu svoga oca, kako bi tobože saznala gde je njen otac sahranjen. A sada priča svom producentu kako je pronašla grob svoga oca. E sad, zašto onda uopšte ide da se nađe sa ubicom svoga oca? Šta planira? Da ga pita kako je ubio njenog oca ili hoće da ubije ubicu svog oca? To mi sada nije uopšte jasno šta je Martina planirala. Međutim, kada se samo dan posle toga našla sa svojom prijateljicom, vlasnicom modne agencije, ona je njoj ispričala sasvim drugu priču. Rekla je svojoj prijateljici da je bila u Parizu, da je opčinjena Francuskom, zapravo Parizom, i rekla je da je Pariz jedna metropola i da živi sasvim drugačijim stilom života od Zagreba, da je to prosto neuporedivo, da je tamo pronašla već novi posao i da treba da radi u jednom tatu studiju i da sada samo treba da prođe jednu edukaciju od mesec dana koju će sprovesti u Splitu kod jednog svog prijatelja i da je s njim dogovorila da tamo ode da bi dobila taj sertifikat kako bi mogla da radi tamo, ali da posle toga mora da ode za Milano kako bi isti prevela i da dobije tu međunarodnu diplomu. I pokazala je toj svojoj prijateljici slike tog navodnog njenog momka fudbalera na Facebooku. I kada je prijateljica rekla, dobro, da li imaš slike tog svog dečka na
telefonu. Ona je rekla imam, ali su loše slike jer mi je slaba rezolucija na telefonu. Moj telefon je krš. Sad se ja pitam kako je telefon Ive Pukanića, odnosno najnovija Nokia u tom periodu, mogla da bude krš. Ali okej, ako ona tako kaže, onda je to tako. I naravno rekla je svojoj prijateljici da je zaljubljena i da planira da ode iz Zagreba, da živi sa svojim izabranikom u Parizu. I šta više, pozvala je svoju prijateljicu da na leto dođe u Pariz kod nje i da bude gost njenog dečka i nje. A onda je prijateljica pitala Martinu, dobro, to je lepo što ću živeti sa fudbalerom, doći ću ja kod vas da vas obiđem, hvala na pozivu, ali šta ćeš da radiš s ovim dečkom iz Zagreba? Martina je rekla, to sam već rešila, ja ne želim s tim da živim, on mora da leti iz stana. Raskidam tu vezu, za mene je to gotovo i reći ću mu da se mora iseliti iz stana. I kraj. A svom prijatelju, tatu majstoru iz Splita, rekla je da planira da proda svoj stan u Zagrebu, da želi da kupi stan u Splitu, jer tamo planira da počne zajednički život sa jednim bivšim francuskim reprezentativcem u fudbalu, koga je upoznala u Parizu. I po rečima tog tatu majstora, njenog prijatelja, ona je trebala da proda svoj stan u Zagrebu i da kupi u Splitu. Međutim, dok to odradi, ona je trebala da živi u stanu jednog njenog prijatelja, poznatog advokata, s kim je navodno bila u vezi i u Zagrebu, a i u Splitu. Doduše, taj čovek je bio oženjen i puno stariji od nje. Ne znam kako je ona to sve planirala da izvede, a da njemu ne rasturi brak i porodicu. Ne znam šta je planirala u stvari Martina Horvat. Ja ne znam kako je to shvatio i taj njen prijatelj što je vlasnik tog tatu studija, jer ona je već njega jednom ispalila za jednu edukaciju koju su oni zajedno trebali da sprovedu u delo u Milanu i navodno Martini je za tu priču majka dala novac, međutim ona je to potrošila zbog nekih obaveza koje je imala u Rotterdamu. Sad meni je sve ovo veoma zbunjujuće. Ja, doduše, sretao sam se sa mnogim pričama i stvarima, ali ovako jedna osoba da u sebi samoj ima nekoliko osoba, mislim doduše i to se dešava, da recimo jednoj osobi pričate jedno, drugoj drugo, trećoj treće, ne znam šta je ona pričala svojoj mami, šta je pričala svome bratu, jer ova porodica očigledno ima neki zavet ćutanja. I taj tatu majstor je tvrdio kako je dobro poznavao Martinu i da mu se ona poverila kako želi da pobegne na sve moguće načine od svog tadašnjeg dečka Saše. Taj isti mladić je Martinu kontaktirao zadnji put 9. marta, zapravo na dan njenog rođendana. Poslao joj je SMS poruku u kojoj je pisalo srećan ti rođendan, draga Martina. A ona mu je odgovorila, ovo mi je najbolji rođendan od svih i bit ću ti najbolji radnik, obećavam. Martina je zapravo, po njenoj priči, imala navodno nameru da 14. marta ode za Split i da počne tamo da živi. 9. marta je bio njen rođendan i po priči njenog tadašnjeg dečka, Saše Leskovčanina, oni su taj rođendan zajedno proslavili, gde su bile i neke Martinine prijateljice u kafe Lana, gde su proveli neki period do 11 sati, međutim, devojke su bile već popile i bile su raspoložene da idu na narodnu muziku, odnosno kako se to u Zagrebu kaže, da slušaju cajke. Međutim, pošto je Saša roker, on je rekao, ne, ja neću da slušam cajke, ja odlazim da spavam u stanu, a ti, Dušo, idi i lepo se provedi. Što je po njegovoj priči navodno Martina i uradila. Ona je otišla sa devojkama i one su se provele u gradu na tim cajkama, slušale su muziku i provodile se. Martina je tih dana najverovatnije dosta komunicirala sa ljudima iz inostranstva, preko društvenih mreža. Ona se dopisivala, znači sa prijateljima iz Francuske, imala je puno prijatelja Francuza. Oni su je pozdravljali, želeli su joj
Pre svega, to je počelo od onog rođendana, želeli su joj sve najlepše za rođendan, komunicirala je između ostalog i sa ovim fudbalerom koga je sigurno upoznala. Da li u Švajcarskoj, da li u Parizu, da li su bili samo prijatelji preko Facebooka, to na kraju krajeva jedino je mogla da utvrdi hrvatska policija tako što bi obavila razgovor sa tim fudbalerom na tu temu. Sada, pošto se to nije desilo, ja zapravo i nisam siguran da li su oni uopšte imali neki ozbiljni kontakt, čak i da su se sreli, upoznali. Mislim, pogotovo ti ludi Francuzi, kada upoznaju neku devojku, ovako atraktivnu, lepu, oni vole da ostanu u kontaktu s njom i možda je taj Francuz imao 100-ak takvih devojaka sa kojima se dopisivao u smislu ljubavi, bejbe, kad ćeš za Pariz, puno mi nedostaješ, volim te, želim te. Mislim, slavna ličnost na kraju krajeva. Jure ga devojke. Sve su ubeđene da je on pun ko Titanik. A na kraju krajeva, sa druge strane, svi Francuzi su veliki švaleri, to se zna, mislim. To je generalno tako. Sada, po pisanju štampe, navodno je Saša Leskovčanin pročitao neku Martininu prepisku sa tim fudbalerom i on mu je uputio i preteću poruku preko društvene mreže, preko Facebooka. Napisao mu je: okani se Martine, jer to može da te košta života. Na kraju krajeva, da li je Saša Leskovčanin to njemu napisao na engleskom jeziku ili na hrvatskom, ja to i ne znam. Uopšte nemam pojma da li je Saša i znao engleski jezik. Sada, da li je to Francuz shvatio ozbiljno ili ne, ja ne verujem, jer kasnije on je nastavio da komunicira preko Facebooka sa Martinom. Bilo kako bilo, došao je 13. mart 2010. godine, subota. Martina je zapravo 14. marta trebala da putuje za Split. Tamo je u Splitu trebala da provede nekoliko dana kako bi se odmorila, a od 20. je trebao da počne taj njen kurs, odnosno edukacija za tetoviranje. Naravno, na put se ne ide nepripremljen, ona je sve spakovala u taj svoj kofer što joj treba za put i pozvala je svoju drugaricu da je isfenira, što je ona i uradila. U dogovoreno vreme je došla kod nje i negde oko 18 časova ona je obavila feniranje. Drugarica posle feniranja odlazi do svog stana kako bi završila obaveze koje ima i u 18:30 šalje Martini poruku da li važi dogovor za večeras, u smislu da li gledamo film. I na njeno opšte iznenađenje ona je dobila poruku sa Sašinog telefona: dogovor otpada. Međutim, odmah posle toga, opet sa Sašinog telefona stiže poruka da je Saša otišao do videoteke kako bi uzeo neke filmove, a da je Martina izašla u grad sa prijateljicama. Sada šta je tu čudno? Jedan žestoki momak, bajker, koji odlazi do videoteke da uzme neke filmove kako bi gledao, ima potrebu da se pravda nekoj curi da je njegova devojka izašla u grad sa prijateljicama. Malo jedna nebulozna situacija. Ja ne znam ni jednog, prvo, mog prijatelja koji sada posle obavljenog razgovora sa nekom prijateljicom njegove žene ili devojke ponovo se javlja toj istoj curi porukom da bi opravdao sebe kako on je otišao do videoteke i da opravda opet svoju suprugu ili devojku kako je ona izašla sa prijateljicama u grad. Zašto Martina nije pozvala svoju prijateljicu i da kaže: dušo, znaš, izvini, morala sam da izađem sa nekim poslovnim prijateljicama na večeru, dogovor o gledanju filma biće kada se budem vratila iz Splita. I kraj priče. Ne znam šta je Saša time hteo da uradi da bi se opravdao prijateljici svoje, kako je zvao, nevenčane supruge. I šta se dešava? Saša odlazi da uzme te filmove kako bi gledao, ali se ne vraća u stan. Međutim, sve ovo što sam sada rekao, najverovatnije je bilo čudno i toj Martininoj prijateljici. I ona ujutru, negde oko 9 sati, zove Martinu
da je pita kako je i šta radi. Međutim, ona se ne javlja na svoj mobilni telefon i onda ona zove Sašu. I Saša se javio. I onda kaže, ja nisam kući, ja se nalazim na svom ranču u Lučkom, došao sam ovde da nahranim pse. I to je bilo u 9 sati. I sačekala je devojka još pola sata, popila je kafu i odlazi do Martininog stana. Ona zvoni, uporno, niko se ne javlja u stanu. Krajnje neobično, jer tog dana Martina treba da putuje za Split. Znači, treba da je već ustala, da se priprema, jer negde oko 14 časova dolazi taksi po nju i onda ona odlazi na aerodrom. Međutim, niko se ne javlja u stanu. Da li Martina je previše popila pa spava ili šta se dešava, ova devojka to nije mogla da zna. I ona odlazi ponovo do svog stana koji gleda na ulaz u Martininu zgradu. I kada je videla da je došao Saša svojim kolima i da ulazi u stan, ona je izašla i sustigla ga je na stepeništu. To je već bilo oko 14 časova. Znači vreme kada Martina treba da putuje za Split. I oni zajedno odlaze do stana. Prvo što je primetila da je Saša bio zbunjen njenim dolaskom i njenim interesovanjem u smislu gde je Martina. Saša je rekao, pa ona je možda već otputovala još sinoć sa prijateljicama, ja nisam dolazio do stana, ja sam otišao odmah posle ponoći na svoj ranč. To je bilo jako čudno. Došli su do stana, ušli su u stan, pošto Saša ima naravno ključ, ulaze tamo i ono što je odmah devojka primetila da u stanu nema tepiha. A onda na opšte iznenađenje te same devojke nema ni fotelje u kojoj je juče fenirala Martinu. I devojka to nije mogla da prećuti. Ona je rekla, pa dobro, gde je nestao tepih? Saša se onako okrenuo u čudu i kaže, pa bacio sam ga zato što je zec izgrizao tepih. Možete da zamislite. U trenutku kada treba da vam putuje devojka, vi preko noći izbacujete tepih, a i fotelju. Za fotelju devojka nije ni smela da ga pita. Stan je bio krajnje rokerski, odnosno polunarkomanski. Svuda totalni haos, bačeni pikavci, najverovatnije Saša uz konzumaciju ko zna čega svega, nije mu smetalo ništa, ali te večeri, kada devojka treba da mu putuje, smetalo mu je to što je zec griznuo malo tepih i bacio je tepih. I to nije to bio neki mali tepih, neko malo ćebence. To je bio pravi onaj tepih sa čvorovima, 2,5 puta 4 metara. To je jako težak tepih i jako je nezgodno da ga jedan čovek sam nosi. Znači, treba da ga nose dva onako momka da bi ga snela ni stepenište i da ga odnesu da ga bace. Znači, Saša je morao da pozove nekog od svojih pajtosa bajkera kako bi oni taj tepih te večeri sklonili. A da ne pričam za fotelju, koja je bila baš onako velika i na njoj je komotno moglo i da se spava. E sada, zašto je bačena fotelja? Da li je i nju izgrizao zec? Ili neka druga životinja? Ili je postojao neki treći razlog? Bitno da taj tepih i tu fotelju niko nikada nije pronašao. Znači, oni su apsolutno nestali sa ovog sveta. A nestala je i Martina. Znači, nju od 18 časova niko više nije video, ni čuo. Bar ne od onih ljudi koji nisu pripadali njenoj porodici. A ovde se konkretno misli na Sašu Leskovčanina. Saša je zadnji koji je čuo Martinu, koji ju je video i najverovatnije te noći otpratio na neko putovanje. 15. marta, znači to je ponedeljak, Saša Leskovčanin javlja Martininom bratu, koji se nalazi u Vukovaru kod majke, da Martine nema od subote 13. marta. I mladić je nestanak svoje sestre prijavio u vukovarskoj policiji. Naravno, vukovarska policija je to odmah prosledila zagrebačkoj i zagrebačka policija je pozvala na informativni razgovor
Sašu Leskovčanina 16. marta. Ono što je jako bitno da se kaže, da 17. marta Saši Leskovčaninu je suđeno zbog ranijeg krivičnog dela nedozvoljeno posjedovanje oružja i narkotika. Naime, kod njega je pronađen kalašnjikov sa municijom, pronađen je jedan pištolj, pronađen je kilogram jednog belgijskog eksploziva i pronađen je liveni trotil 2,5 kg, znači isto eksploziv marke Vitezit. On je za sve to dobio 2 godine i 10 meseci zatvora. To je bilo 17. marta kada je Saši izrečena presuda. I dok je Saša bio na sudu, neke Martinine prijateljice koje jednomesečno čiste njen stan, uzele su iz kafića Lana ključ koji je tamo Saša ostavljao kao rezervni, da bi one mogle da čiste stan, i dok su one čistile stan, u stan je došla policija kako bi uradila uviđaj na okolnosti nestanka Martine Horvat. I dok je uviđaj trajao, policajci su samo pronašli jedne poderane čizme koje nisu ukazivale ni na kakve okolnosti, bile su pocepane. Takođe, prijateljice su rekle, koje su se tu zatekle, u smislu čistačica, odnosno spremačica, da su primetile samo u stanu da fali tepih i jedna fotelja. Policajci su zapisali to što su uradili i ono što je čudno, došao je jedan policajac i rekao je da je pronađeno tu u obližnjem kontejneru gomila stvari koje su bačene iz ovog stana. To su bili delovi garderobe i cipele Martine Horvat, i to nove cipele. Sada postavlja se pitanje zašto bi jedan momak, odnosno suprug, bacio stvari svoje nevenčane žene, odnosno nove cipele, u kontejner kada zna da ta devojka, odnosno žena, treba da se vrati s puta. Mislim, malo nelogična stvar. U tom trenutku Saša se nalazio na suđenju, kao što sam rekao. A sutra dan, 18.3. iz Vukovara dolazi Martinin rođeni brat, kako bi video šta se zapravo dešava sa njegovom sestrom, gde je ona nestala. I u kafiću Lana zatiče svog zeta, odnosno prijatelja, Sašu Leskovčanina, kako pije piće. Saša, kada ga je ugledao, bio je jako nervozan. Rekao je ono kao, otkud ti ovde? Mislim, stvarno jako čudno da rođeni brat dođe da vidi šta se dešava sa njegovom sestrom. Znači, zoveš me u Vukovaru da mi kažeš da fali moja sestra, da je negde nestala, da je nema nekoliko dana, da ne može da se uspostavi kontakt sa njom, a sada me pitaš otkud ja. Pa došao sam da vidim šta se dešava sa mojom sestrom. A na kraju krajeva, najverovatnije ga je i uputila policija iz Vukovara da ide za Zagreb. I on je došao tamo gde i treba da bude. I posle tog obavljenog razgovora koji se desio na brzinu između Saše i Martininog brata, Saša je rekao, idem ja vani kako bi na brzinu izduvao jedan joint jer mi je potrebno. Izašao je i nije se vratio. A šta je uradio Saša? Otišao je do vikendice jednog svog prijatelja, tamo je obio istu, ušao je i nadrogirao se tamo do besvesti. I policija ga je locirala preko, znači, baznih stanica, ustanovili su gde se nalazi i pronašli su ga tamo 19. marta i odredili su mu policijsko zadržavanje od 48 sati. I prilikom ispitivanja u policiji, Saša Leskovčanin se ponašao krajnje čudno i stalno je pretio kako će sebi da oduzme život. I policija ga je uputila u psihijatrijsku kliniku Vrapče. I tamo je proveo 7 dana. U nedostatku dokaza protiv Saše Leskovčanina, on je pušten, znači, iz psihijatrijske klinike i našao se na slobodi. Pošto je sada policija u prisustvu sudije odmah posle obavljenog uviđaja zapečatila Martinin stan, Saša je bio prinuđen da ode kod jedne svoje prijateljice kako bi
tamo spavao. Znači, opet se nije vratio svojoj venčanoj supruzi, bez obzira što je ona bila jedina osoba koja ga je posetila 2 puta dok je bio na klinici Vrapče. Sada, pre nego što je izašao sa psihijatrijske klinike Vrapče, znači dok se tamo lečio, valjda u nadi da će da se očisti od droge, bar tako je mislio istražni sudija, valjda sa namerom da ga uputi na poligraf ili već šta, policija radi svoj posao. Traži nestalu Martinu Horvat. Izdaje se centralna poternica, znači Interpolova poternica za nestalom osobom. Sve zemlje, ne samo u regionu, nego sve zemlje članice Interpola dobile su sliku Martine Horvat sa njenim kompletnim generalijama, znači visina, boja očiju, sve kako izgleda, njene osobine, njene sklonosti, način kako govori, da li ima neki beleg u smislu mladeža ili tome slično. Takođe je navedeno da Martina Horvat ima istetovirano ime svoga oca na vratu i to ni manje ni više nego na glagoljici. I sada znači svi traže Martinu po celoj Evropi i svetu, ali je traži i policija na ranču Saše Leskovčanina u Lučkom, koji se nalazi nekoliko kilometara od stana gde je Martina zadnji put viđena. Policija je uz pomoć pasa tragača pretražila celo imanje, a kasnije su dovezli i mašine i prekopali su celo imanje sa namerom i sa nadom da će pronaći telo nestale devojke za koje su pretpostavljali da je umotano u tepihu koji je nestao iz stana gde je Martina živela. I sada policija je upotrebila sve adute kako bi pronašla neki trag na imanju Saše Leskovčanina i bili su ubeđeni da će tu rešiti rebus i misteriju nestanka ove devojke. Međutim, nisu naišli ni na jedan trag. Ono što moram da kažem, da se u blizini ovog imanja nalazi i nekoliko jezera. Doduše, to su manja jezera, ali imaju prilično veliku dubinu. Ja sada ne znam da li su ronioci pretražili ta jezera, nigde nisam naišao na taj podatak, ali isto što je jako bitno, u okolini tog samog imanja, a i dalje, nalazi se veliki broj prirodnih špilja, odnosno rupa koje su prilično duboke, u koje može da se baci, recimo, telo nesrećne devojke i da bude pronađeno samo uz dosta sreće. Odnosno, samo ako neko kaže, tu sam bacio devojku. Sada, možda je telo odveženo u sasvim drugi kraj, uopšte nije u blizini imanja. Na kraju krajeva, ja sam rekao, taj tepih je veliki i sam on je težak. Još ako se u njega umota telo devojke, koja ima visinu od 185 cm i težinu negde 65-70 kg, onda se dolazi do jedne baš onako velike težine koju treba 2 snažna mladića da nose, najmanje 2 snažna mladića. Bez obzira koliko god da je Saša Leskovčanin jak, tu je bilo potrebno bar još jedan čovek njegove telesne građe kako bi izneo devojku umotanu u tepih i najverovatnije je odnešeno u neki kombi ili neko drugo vozilo tipa džipa nekog ili tome slično, možda pick-up recimo, jer moram napomenuti da je u isto vozilo stavljena i fotelja iz stana, koja je prilično velika. I to je odveženo ko zna na koju lokaciju. Moguće je da čak Saša Leskovčanin i ne zna gde su neki njegovi prijatelji odvezli i recimo uklonili telo i druge dokaze. Ja ne mogu čak sa sigurnošću ni da tvrdim da je devojka ubijena. Sve ukazuje da je Saša Leskovčanin ubio devojku. Na kraju krajeva u to veruje i njena majka. To je verovala i hrvatska policija. Ali dokaza nije bilo. Možda je ona stvarno
pobegla kod nekog romantičnog Francuza ili ko zna gde. Međutim, posle nekoliko dana ta mogućnost je pala u vodu zato što je prilikom sređivanja stana pronađen njen pasoš. Znači, devojka koja planira negde da putuje sigurno bi ponela svoj pasoš. Ta priča da je možda otišla za Srbiju u Novi Sad ili u Beograd kako bi pronašla ubicu svoga oca pada u vodu, jer ona nije mogla da krene na put sa namerom da prepliva Dunav. Ona je, znači, morala da uđe sa hrvatskim pasošem u Srbiju, a on je u stanu, znači u Srbiju nije došla, to je sigurno. Još manje je sigurno da je otišla kod svog prijatelja, zavodnika Francuza, zato što je on 24. marta poslao poruku: Dušo, gde si, brinem se, javi mi se. Bez obzira da li su oni bili u ljubavnoj romansi ili ne, on je osjeća kao svoju prijateljicu i on se brine zašto ona ne objavljuje ništa više preko Facebooka, zašto je nema da se javlja i on se brine za nju. Takođe moram da napomenem da su se oni najverovatnije ko zna koliko puta čuli telefonom, jer je onom producentu stigao račun od 6.000 kuna koji je trebao da plati. I kada je on dobio taj račun i kada je već pročitao šta se desilo Martini, on je odlučio da sam ode do policije i da ispriča sve što zna. I kada je počeo da priča, skapirao je da su policajci itekako upućeni u Martinine razgovore, da oni znaju da je ona obavila mnogo razgovora sa inostranstvom, jer samo 400 kuna je bilo u domaćem saobraćaju, znači u razgovoru sa Hrvatskom, a sve ostalo je bilo sa inostranstvom. Eto, sada što je Saša Leskovčanin tvrdio da je te noći video da je Martinu neko zvao preko telefona u sred noći i da je na ekranu pisalo Novi Sad, ja u tu priču ne verujem. To su njegove laži, zato što je pokušao da navede istragu u pogrešnom smeru. Policija je zapravo bila 100% sigurna da je Saša Leskovčanin najverovatnije u svađi nehotično ubio svoju nevenčanu suprugu, jer je on izuzetno jak čovek, pre svega kad je pijan ili drogiran, vrlo agresivan. I šta su oni sada radili? Oni su ladno Saši Leskovčaninu mogli da odrede privođenje i posle privođenja da ga upute na izdržavanje kazne od 2 godine i 10 meseci zatvora. I u sklopu tog izdržavanja zatvorske kazne da mu se odredi i lečenje na odeljenju za odvikavanje od narkotika, gde bi se on očistio potpuno od istih i mogao bi da ide i na poligraf. Na kraju krajeva, poligraf toliko nije ni bitan. Za 2 godine i 10 meseci policija ima dovoljno vremena da reši neki slučaj ako ima dokaza. Međutim, ovde nije bilo dokaza i mislim da Sašu Leskovčanina policija Hrvatske sa razlogom nije uputila na izdržavanje one kazne koju je imao zbog oružja i droge, zato što su se nadali da će praćenjem Saše Leskovčanina doći do tela nesrećne devojke, odnosno Martine Horvat. Posle svih ovih dešavanja oko nestanka Martine Horvat, Saša Leskovčanin je počeo da živi kod jedne prijateljice koju je takođe znao najverovatnije iz tih krimi-džimi kombinacija, jer je i ona osuđivana zbog posedovanja narkotika. Na kraju krajeva ona je verovala da Saša Leskovčanin nema nikakve veze sa nestankom njegove devojke, zato što je stekla utisak da on nju jako voli i da ne može da živi bez nje. Govorila je kako on ne može čak ni da spava, pije veliku količinu lekova i stalno govori kako će na nebo. Bez obzira što je Saša Leskovčanin bio iskusni ratni veteran, na kraju krajeva on je u vojsci bio po ugovoru faktički do 2008. godine, malte ne do samog
početka života sa Martinom Horvat, jer je u jednom periodu 2007. godine bio po ugovoru u Africi sa hrvatskom vojskom preko Ujedinjenih nacija, gde je radio na deminiranju nekih teritorija koje su bile zahvaćene ratom. Sada, Saša Leskovčanin je na slobodi čekao poziv na izdržavanje kazne od 2 godine i 10 meseci, konzumirao je velike količine narkotika i lekova, pio je stalno velike količine piva i ljudi su počeli da ga posmatraju kao osobu koja je potpuno izgubljena. I on je tim načinom života živeo puna 2 meseca. 23.5.2010. godine njegova bivša supruga ga je pronašla na njegovom imanju u Lučkom, kada je otišla da nahrani pse. Pronašla je svog supruga koji je sebi oduzeo život vešanjem. Najverovatnije nije mogao da živi ili bez Martine, ili sa nekim osjećanjem krivice zbog iste. Policija je prilikom rađenja uviđaja pored njega pronašla i oproštajno pismo, u kome je on napisao da ne može da živi bez Martine, da sve što ima od imanja ostavlja svojoj voljenoj deci, da ih voli najviše na svetu, a na kraju krajeva rekao je da voli i svoju bivšu suprugu. Tokom sahrane, Saša Leskovčanin je sahranjen sa svim vojnim počastima. Takođe je bilo prisutno i 100-ak pripadnika paklenih anđela iz Hrvatske. Takođe, prilikom sahrane, njegova bivša žena mu je pored kovčega bacila konzervu omiljenog mu stela piva i kutiju cigareta. Planirala je da baci i burmu sa venčanja koju je prilikom vešanja Saša skinuo, ali to nije uradila. Burmu je zadržala najverovatnije kao uspomenu. Međutim, kada malo bolje razmislim, taj njegov čin skidanja burme i lančića koji mu je poklonila supruga na venčanju i koji on stalno nosio oko vrata, a što je Martini mnogo smetalo za vreme njihovog zajedničkog života i on to nikada nije hteo da skine. Burmu nije skidao čak ni kada je popravljao motore. I u oproštajnom pismu je napisao da tu burmu i taj lančić ostavlja njegovom sinu. Ali ja se sada pitam, zašto je to Saša Leskovčanin uradio prilikom vešanja? Najverovatnije je hteo sa Martinom da se sretne na onom svetu razveden i da kaže, eto dušo, došao sam ti bez burme i bez lančića koji ti je smetao. A kako je on znao da je Martina na onom svetu? On je sve vreme, 2 meseca, dok je sedeo po kafanama, pričao da on očekuje da se Martina od nekud pojavi. Pa makar i sa nekom šarenom decom. Neka dođe i sa nekim obojenim muškarcem. Sve će on njoj oprostiti. Neka ih ima i 10. Neka mu se svi smeju. On nju voli najviše na svetu i nema šta joj ne bi oprostio. Ma nemojte. A zašto si, dragi Saša, te večeri kada ti je nestala devojka koju toliko voliš, izneo taj veliki tepih i bacio ga, koga je navodno do polovine izgrizao zec? Gde je nestala fotelja? Zašto si bacio nove cipele svojoj omiljenoj devojci, odnosno nevenčanoj ženi, kako si je zvao? Zašto si te prelepe njene štikle u kojima je ona graciozno hodala bacio u kontejner? Zašto si pravio ljubomorne scene malte ne za svaki lajk koji je poslao neki muškarac tvojoj nevenčanoj supruzi, a da ne govorimo za srce? A ovamo joj sada praštaš neku šarenu decu, neku gomilu muškaraca, sve neke njene ljubavi i prevare. Kako si noćima plakao kod svoje prijateljice u stanu da ne možeš bez Martine i da ćeš krenuti gore da je tražiš? Otkud si ti to znao da je ona gore? Ne znam, nisi mi jasan, Saša.
ako si ti kao iskusni ratnik i ratni veteran prošao sve i svašta, i ako si pretpostavljao da je ona došla da nađe ubicu svoga oca negde tamo u zemlji Srbiji, zašto nisi rekao: dušo, idem i ja sa tobom? Mogu si da pređeš ko zna gde granicu i da dođeš možda na ličnu kartu u zemlju Srbiju, da sačekaš u naznačenom mestu svoju voljenu Martinu i da onda zajedno potražite ubicu njenog oca, ako si bio toliko ubeđen da je ona možda najverovatnije, kako si govorio, zarobljena u nekom podrumu u Beogradu ili u Novom Sadu. Pričao si gluposti, Saša. Neka ti je laka crna zemlja, a ne mogu da kažem neka ti Bog oprosti dušu, jer najverovatnije za tvoju dušu nema praštanja i da se ona nalazi u paklu. Šta je sa Martinom i sa njenom dušom, ja to ne znam, ali znam da je ona volela svoju majku, da je volela svoga brata i da je živa, sigurno bi im se javila. Za ovom devojkom se i dalje traga. Ja ne mogu da je proglasim mrtvom. Ali mogu samo da kažem da evo prošlo je punih 14 godina, Martine Horvat nema. Tražimo je i dalje. Da se pronađe živa, mogućnost je zaista mala, prosto nemoguća. Manja i od dobitka sedmice na lotovu. Ipak, ja verujem da će možda jednog dana biti pronađeno telo Martine Horvat, koje se nalazi možda pored nekog autoputa, možda u nekoj jami ili možda u nekoj pećini ili ko zna gde, da će se neko ko je te večeri pomogao Saši Leskovčaninu da se isto odnese na određenu lokaciju, da će grižom savesti da progovori i da kaže gde se nalazi Martina Horvat, jer na kraju krajeva ona zaslužuje da bude sahranjena kao svako ljudsko biće i da bude ispoštovana od strane njene porodice, ne samo kada su verski praznici, nego onda kada im je to najpotrebnije. Možda njen brat želi nekada da dođe na grob svoje sestre, da se ispriča sa njom i da joj sipa omiljenu joj kafu, koju je toliko volela i bez koje nije mogla. Ali Saša Leskovčanin, ako je bar malo voleo ovu devojku, morao je da zna da je za ovu porodicu itekako traženje nestalog oca bio veliki teret. A sada traženje dva nestala tela je previše. I preveliki teret za jedno mesto je traženje dva draga lica, velika priča. A za najmilije to je zaista jako težak krst. I ako je jedan krst ovoj porodici na leđa nabacio rat, Saša Leskovčanin kao branitelj nije smeo da nabaci još jedan krst na leđa svojih najmilijih, jer ako je zaista voleo Martinu Horvat, morao je da voli i njenu majku, a i njenog brata. I zato, ako je slučajno Saša Leskovčanin imao pomoćnika, a sigurno ga je imao, i ako je živ, neka na neki način javi gde se nalazi telo Martine Horvat. Jer njena majka je ubeđena da je Saša svoju tajnu odneo u grob. Ali ako neko od paklenih anđela zna tu Sašinu tajnu, neka na neki način kontaktira njenu majku i bit će mu sve oprošteno, bar na ovom svetu. Ja ne znam šta više reći u vezi ovog slučaja, ali voleo bih, dragi prijatelji, da mi vi napišete kao i dosad u komentarima vaše mišljenje. Šta je moglo da se desi Martini Horvat? Jer mi je i dalje tražimo. I ako neko nešto zna, neka napiše u komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.